19-godišnja studentkinja fizikalne medicine Nada Temeljković proglašena je za mis zaštite životne sredine i tako postala prva Srpkinja koja je odnela tu laskavu titulu. Ona će imati priliku da u junu u Indiji, svetu u ime Srbije, pored lepote, pokaže da mlade žene preuzimaju društveni aktivizam. Kakvi su utisci sa takmičenja održanog za vikend u Novom Sadu? Čućemo od pobednice lično. Nada Temeljković, gošća je Razglednica. Dobrodošli u Razglednice. Bolje vas našla. Čestitamo na lepom uspehu, lepom rezultatu. Kakvi su utisci? Koliko je ova lenta bila očekivana? Hvala najlepše na čestitkama i hvala vam na pozivu da učestvujem u vašoj emisiji. Sada su se slegli utisci, obzirom da je takmičenje bilo u subotu. Lenta, mogu slobodno reći da je bila očekivana. Lepo. Da, pored moje profesionalne karijere koja traje već 14 godina, mogu reći da sam očekivala jer nisam prvi put na izboru za mis. Već sam učestvovala na dosta izbora. I kako je izgledalo to takmičenje u Novom Sadu? Kako je bilo koncipirano? Prvo moram da kažem da je meni Novi Sad jako drag grad. Ja sam inače iz Beograda. Sam izbor za mis bio je jako komplikovan. Devojke su imale dosta zadataka koje su trebale da ispune. Imali smo i snimanje eko videa, izabrane teme koje su bili naši zadaci i na koje moramo da odgovorimo. Tako da mi smo promovisali ne samo lepotu, nego lepotu sa smislom. Jeste, takmičenje nje ima važnu misiju. Šta mislite, koliko lepota može da skrene pažnju na važne društvene teme? Obzirom da smo u 21. veku i da su žene postale lideri, što je najvažnije da pomenemo, jer naše takmičenje nije klasičan izbor za mis. Smatram da naša lepota može dosta da pomogne u zaštiti životne sredine i da promeni ljudima pogled na svet. Šta mislite, koliko vi možete da utičete kao neko ko je u zdravstvu i ko će biti u zdravstvu budući da to studirate? Koliko možete da utičete na svoje okruženje? Smatram da imam jako dobar uticaj, obzirom da sam okružena ljudima koji su jako, kako da vam kažem, slušaju, posvećeni. Tako je, osjećaju prosto. Da, i osjećaju. Osjećaju, da. I kakvi će sad biti vaši zadaci posle ove titule? Tako je. Šta ćete raditi konkretno? Mi imamo 18 dana priprema do puta. Kako izgledaju te pripreme, moram da pitam. Pripreme su počele već prvog dana nakon izbora. Imamo fotografisanja, snimanja, imamo obaveze prema organizaciji u Indiji i takođe imamo zadatke koje moramo da ispunimo. Tako da, naporno je, ali ja vam obećavam da ću se vratiti sa lentom. Koliko se radujete odlasku u Indiju, daleku zemlju i na koji način ćete nas predstaviti? Ili imate neki onako plan? Ja ne smijem da vam otkrivam baš sve, ali mogu vam reći da ćemo imati zadatke gde ćemo se predstavljati u narodnoj nošnji, pokazati našu srpsku tradiciju, imati takođe neke ekološke zadatke koje ćemo ispunjavati. Tako da, bit će jako zanimljivo. Volela bih da vam se javim uživo iz Indije, da vam prenesem utiske ili da vam pošaljem nešto od fotografija. Držimo vam sad za ovo obećanje, držimo vas za reč. 19 godina, a 15 godina manekinske karijere. Kako je to moguće? Tako je. Vi se sigurno sećate magazina Mama i Beba. Naravno. Da, tamo sam učestvovala kada sam imala 3 godine. Majka me je prijavila i bila sam jedna od pobednica. Onda sam prešla u modnu agenciju Select i bila sam kod njih do svoje 13. godine. Posle toga sam prešla u misiju kompaniju kod Vesne Jugović i sada radim kao freelancer, tako da... Bilo bi lepo da istaknemo i vašu svestranost, pored studija. Eto, bavili ste se i muzikom, flauta, ili tako, i karateom. Da. Spojne spojivog. Da, kad ljudi pogledaju spojne spojivog. Karate je moja velika ljubav. Prosto to je neko svoje, sav taj mir koji posedujem u sebi. Preusmerila sam tu energiju koju možda drugi ljudi proizvedu u meni na karate i na treniranje. Bavila sam se i borbama i katama i bila sam jedna od boljih. A što se flaute tiče, uvek sam tako nekako nežna bila i flautu izrazito volim. Pogotovo što je
instrument koji nije toliko uobičajen kod nas i nije zastupljen. Da. I evo za kraj, koja je vaša poruka? Zašto je važno da Srbija učestvuje u jednom takvom takmičenju koje promoviše zdrav život i zaštitu životne sredine? Da. Obzirom da mi prvi put učestvujemo na ovom takmičenju i da sam ja prva predstavnica i prva Srpkinja koja učestvuje ovde, smatram da je jako dobro što ćemo učestvovati iz razloga što mi smo zemlja koja ima dosta da pokaže. Sem lepih žena, mi smo jako dobra zemlja. Hvala puno na gostovanje u Razglednicama, puno sreće u Indiji i čujemo se, javljate nam se iz Indije kao što ste obećali. Hvala vam.